Onda mi otpadaju dlake, brate. Ne mogu da gledam, skloni su mene! Izgubili smo snimak od uvoda, tako da sad snimamo ponovo. U suštini, ja sam teo da kupim neku pušku koja je ispaljao lopte za pse. God se bilo pozvano, da, 3000 dinara za pušku, nekoj dinamo... Ne, god se rekla, može, ali moraš da pereš zube i kosu sa produktima za pse. Normalno da nisam pristao. Jesam, pristao sam. Idem se onako popiš. Možda ispališ opet. I mi smo kupili pušku, ali ja sam izbegao pranje kose i zuba. Ili sam bar to mislio. Lepo podo, vrat. Šampon za... A gledaj, omiljena trenerka. Propašća ja skroz. A, upalo mi je oko. Drži, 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 drži. Ti kad si mi se istrljao, pogledao ga crveno, ne? A! Ne divo je otvorao. A! Dario! A! Ispiraj s vodom, ispiraj s vodom. Samo ispiraj s vodom. Možda pokvasiš kosu, nemoš... Gledaj, mogu da našamponiram kosu bez vode. Suvi šampon, ne? Onda mi otpadaju dlake, vrat. Smrdi na neku hemiju. Znaš na šta smrdi, brat? Fuj, brat, što ovo stavlja ljudi na kerve? Smrdi ono kad stavljaš krama posle muže na sise. A ne znaš ti to. Tahno ima. A, jako smrdi, brat. O tako? Ne znaš, da si prdno i da to smrdi. Smrdi neka pokvarena jaja. Ja prdno, mršto. Pa ne mogu, daj ću se ovdje. A, ušlo mi oči. Pa ne mogu, voli da penem glavu, bre. Hvala. Ovo. Jako mi je goco. Mi sipaš! Kaca! Ti pasi. Aaaaaaah! Ti pasi mi zvoje škupa! Skloji se me. Daj, jedan šampon u ušima, bret. Vodeć. Ja ne možem dolaziš da mi sipaš. Imaš pasta je meni ovo. Samo se zna, ovo ne radim zbog puške ili zbog kovce. Ovo radim sam zbog ludih klipa koje još čekaju u budućnosti. Dobro znam, ali ja sam ne mogu da kuram. Zato što je ono zube. Jer pereća zube, ja volim malo sam zube. Ne znam ćemo ovo izbaciti sa YouTube. Dario. Najgledan mom životu. Iskreno, ne bi ja volao da budem pas. Dobre, ja sam skroz crven. Ovo ne? Pogledaj, kakva mi iza? Što ste leđa crvena? Kao što možete vidite, moja frizura je malo čudna. Mene je u šumi još išao Spider-Man. Šta si uradio? Ajaj! Evo ljudi, šiša me ovaj Spider-Man u šumi. Nije mi baš Spider-Man najbolje fade-o. I inače, Goce i ja imamo prijatelje koji se bave s friziranjem ljudi i s friziranjem pasa. Sada idemo da ja odradim moj fade malo bolje. Ne znam šta će se psima biti, to će biti najsmješniji deo. I ti hoćeš da se farbaš, či dobijem novu devojku, čoveče. Znaš kako da čudno opišeš šišanje? Ideš kod nekoga da ostaviš svoje dlake, onda se vratiš kući. Odlično. Pa,
Vidi ga. Šta mi smo? Hladnik ide u radnik, evo ga tamo. Da se neko grizao tako nešto? Znaju nisu ovo žiljice da vidim. Ovo je od tvojeg hlada. Završila je bilo urgentnom... Ozbiljno. Mačke. Ovde je probušila je. Pustio je kožu. No, otekla je ruka. Kao idite, ne znam, u sobu četiri tamo oteši. Marija izlazi, ja sad čekam ispred. Marija izlazi. Gips dobro. Gips? Šta se tebi desilo, brate? Ja ulazim unutra, mi treba sutradan idemo na svadbu. Ulazim unutra, kaže, znam da me ujela mačka. I kao fazonu, ja izlazim sa gipsom, kaže, pa nije ti valjda polomila ruku? Draga, brat, isto umirali. Ja ću ti lijepna. Koliko ima se već otvorili ovaj salonca? To je od oktobra. Ja već sam 7 godina u ovom poslu, samo sam radila i na drugim mestima, ali sad napokon. Profesionalac. Profesionalac! Moj mir. Ja šam budem. Koji imaš najčešće ove vrste pasa? Najčešće, maltezer. Znala sam da. Ovo je maltezeri definitivno i onda kad god bude neka rasa koja je retka, verujem inači, presrećam. I'm under the water. I'm under the water. Samo paziš da ne uđe u uši i u nos. Pazi, ovo je najslabije stanje. Najjače. Lites, nemoj se bojiš o kosti. Izvoli Lites, nemoj se risiš. Pa uzmi kost, ajde šta nećeš? Boji se. Kurac, nikad se nije ovako dugo kupao. Ajde se u salonu ili niste, nemoj se ošto. Da mi je ličan baš u zavle. Da, kao da mu bude meka. Vidi kak' si. Vidi regeneratno. Pa da. Jeste si ti dobar danas, hladac. Koliko si nja čekala, ako hoćeš da stano oko tebe se kupa pas? Na koliko se dovodi? Koliko često? A sve zavisi isto od rase, ali znaš kako, na nekih 2-3 mjeseca. Gledam kako neki pacu mali. Može nika masaža malo. Evo ga, već zatvara oči. Tako, bravo, sedi, bravo. Kako se smolio? Ne djeliš to? Ma vidim gdje je jedan odmori. Njega! Sedi ti odmori! Gledaj, gledaj odavde. Uu, fino miriše sa. Parfemišemo se. Bravo! Hvala tebi! Ćao! Ja, ja, sada ću i sada snimati! Ajde, sada! Mi su danas njemu obukli džemper, on se trese 3 sada. Tuđ! Ajmo griti! Ćao! Ajde! Ajde, si to pronašao? Hlaš! Seljak s kuto ide ekrana. Kako se snašao, jedno i kakav! Znači, vale, pre si radio? Jes, jesam. Što manji, to znaju veće probleme na pravi. Najčešće se uplaše, pa onda je ovako nekako kao. Kako? Nije bilo strašno preživo je. Ali čeka, još nešto. Ajja. To samo na prednjim šapom je bilo. Ti to ručeš? Ne me. Bravo. Oni znaju, dobro je polako. E, vidiš ovo što je ovako kao beličasto ovo rozi? Dobro. To rozi ti je živac, a ovo beličasto ti je kao višak, kao kod nas. I bukvalno samo ovdje faktički imam vrh. Da. Nisi niste da te boli. Ja, ovako kao kad si meši kod zubara, ve. Nisi niste da te boli, Krike, niste niste. To je okej, Krike. Krike, stani. Vlad je istrpio na vrata. Au, pa nisi ti baš najčistiji zubi, čoveč. Bravo. E, sada, ajmo prvo gocu, njoj treba da primi farba. Evo, e, mogu jedan vic frizerski da ispričam? Može. E, šta dobiješ kad opereš plavuši kosu? Ne znam. Čistu glupost.
Vidi se da stari od nas bude. Koji je jedini gen kod Blagoše? Koji? Pa hidrogen. Dobro. Sad će da im kako bilo hlade, krejte se. Ajoj, na. Aha, kad je žuto da. Bojim, čekaj, tu žmuri već, pogaš murić, pa ti reći kad mogu. Pogledaj, pogledaj. Pogledaj, kako? Oh my god, kako je dobra boja. Prelepa je. Kroz ono kod imam novu kosu. E, samo znaš, idemo u London, pa treba bude lijepo. Kako je pravilo, kad nemaš ovaj zarez, kako je pravilo da uhvatim ovako makaze ili da ih uhvatim ovako? A, onako logično. 50% vrati, promočio sam. Bio je bezobrazno, stavio sam u moj duk, sprobao sam kako se zvukao u glavu. Spavaš? Jer izgledam kao sam iz 80-ih. Izgledaš. Tim pešnjima smo brisali hladu. Vidim se u televizoru. Vanišo možda kaže da si se razređivo u salonu da se defi. Isi lip. Kakav fade, brate. Petar i Marija su naši dobri drugari, kao što vidite, otvorili su novi salon. Ono, profesionalci su super rade. Ako imate psa i hoćete da bude ono savršen, stavit ćemo neki kontakt, snimio se na nešto. Instagram ću staviti. E, a ljudi, zapratite njihov Instagram da možete vidjeti, zato što u budućnosti ću ja da radim kod njih kao pet taksi i to pa. Ajaj, to će biti hit. On je ništa kao sponzor, sve ne to, nego actually, stvarno smo prijatelji. Naši psi idu uvek kod njih, tako da.